Ovo je Coney Island, nekada najživlji deo Brooklyna. Ovim šetalištem ovde, ići si mogo da prođeš. Bilo je prepuno. Bikini, zukini, mini, kupanje u hladnom i osvežavajućem okeanu. Sada slabo. Evo gledajte ove ringišpili gde smo ja i Roza se smejali tako zvonko da su pucale prozori okolne zgrade. A ovde sada nikoga. Coney Island. Nekada Prater njujorški, Montmartre, šta ti ja znam sve šta mi je bilo. Malo je zamro. Tu i tamo neka klackanica radi. Ja ponekad svratim da se setim tih dana od pre 25 godina, kad sam mislio da je ovo najlepši deo na svetu. Moja dečija duša je uvijek voljela igru. A igračke sad stoje. Evo više. Joe, evo više igranja. Život je postao davno već vrlo ozbiljna stvar. Eto toliko. A tamo je okean. Zagrljen sa horizontom. Idu neke nove svetove koji će tek doći.